Nije Apollo, Nadija sa Zvezdare. Stefan malo Karis. Malo ti fali, ali da ne može sa sve. Da, i kuća, pa i bazen, i ovo, i ono, i još da budeš i Apollo. Najde samo, da ne preterajmo. Šali se, Stefan Karis je tu. Stefane, kako si? Dobro sam, Dare, hvala na pitanje. Kako si ti? Dobro, evo, nije loše. Što se kaže, gura se, radi se, gradi se i tako. Svašta se dešava u Beloj kući, grade se neki odnosi, neki se ruše kao kula od karata. Naprimjer, Matora i MC Alex, to je nešto što je udarno i što je zadobilo pažnju svih vas. Kako je tvoje mišljenje posle svega o MC Alex? Evo sad smo baš, sedimo ispred rehaba, moram malo da ti samo ispričam ovu priču. Sedimo ispred rehaba, Đedović, Miki i ja, i kao koliko sati, 4:15, kao pa nema ko više da ide kao na intervju, ono, ko šta više da priča, i u tom trenutku kao, Stefan Karić piše bar. Tako da, što se tiče tog odnosa, pa jako specifičan odnos, jako onako, može da se tumači na 100 načina, jednostavno, danas sam video Alex 2-3 puta, eto ona je sad u izolaciji, video sam je 2-3 puta, ona je snuždenija nego što je bila kada je rekla... Ozbiljno? Da. A čekaj, znači, ako čega se plaši? Ako si nešto već rekla i ono, kao imala si svoju ispovest, ne znam ja, za celokupno to dešavanje, i posle svega, valjda trebaš da budeš sad srećna da si taj teret neki skinula sa sebe, da si lagala, ajde, ispala si lažov, ali valjda sad treba na drugu stranu ti bude lakše. Naš, kad sam i njima objasnila da sam se ovo lagala. U još gorem stanju, koliko sam ja mogao da primetim, tužna, nervozna, izbedačena, depresivna katastrofa. Ja ću i dalje se onako držati neke svoje teorije koje sam ja napravio, a to je da ona samo želi da se opere sad na kraju svojoj porodici. Da je to, a da je zapravo problem, istina da je želela da pokuša vezu sa ovom? Istina da je želela nešto, ajde, možda ne vezu, ali da je se to sve, da kažem, svidjelo ili ne znam nija šta. A na drugu stranu, kad malo bolje razmislim, ja nikada nisam vidio da ona nešto pruža Matoroj. Da nešto... ona ide kod Matore. Uvijek sam gledao kako Matora trči za njom i kako je Matora nešto sprema, a ona to sve prihvata obe ručke. Tako da, ima tu više teorija, ali eto, neka bude ta teorija da ona želi sada se opere i da će ona sa Matorom napolju popričati o tim nekim stvarnim nekim dešavanjima i stvarima kako je ona stvarno osjećala. Mislim da se totalno pogleda. Matora kaže da nema šanse više ni napolju da priča bilo što sa njom. Da li da je verujemo ili ipak ne? Pa znaš kako, Matora ti je onako po tom pitanju je malo... nikad je sad, do sada nisam vidio da ima ovakav stav kao što je sada posle svega ovog. Znaš, ono, kao da je shvatila da je dosta bila magarac. I da jednostavno treba nekada neko za nju da se potrudi, da se izbori i da nekako i neko nju osvoji. Uvijek je ona bila ta koja trči za nekim, koja ona osvaja, koja ona sprema nekome. Uvijek je bila naš ono, davala sve od sebe, nije razmišljala. I vezama i u prijateljstvima. Da, da. Nije razmišljala nikada prvenstveno o sebi, pa onda o drugima, nego uvijek je tu za druge, a za sebe što bude, bude. Tako da, mislim da je ovo jedna ozbiljna lekcija u životu, tako da vidjet ćemo šta će biti. Kakav je muškarac Mate Matijević? Ima li on snage da se nosi sa nekim stvarima i sa nekim prošlim uracima svoje devojke? Da. I pa da li je ono razlog za raskid? Znaš kako, Dare, iskreno mislim da je on momak ušao ovde, da nije želeo da ima nikakav pritisak. Bežao je od tog pritiska, bežao od tih problema. Samim ulaskom u taj neki odnos sa Anđelom, znao je da će možda imati neke probleme, znao je da će imati možda neki pritisak, ne znam nija kako. Beži, plaši se toga, čim su počeli neka negativna pitanja da stižu, on se odmah povukao, tražio je bilo koju sitnicu, samo da kaže Mini da se jednostavno pomera od nje, ne znam nija šta, a sad ih vidim u hotelu. Mislim čak da su se možda i pomirili. Jel uspjela Mina ponovo da ga pridobije? Vidim neke romantične večerice, sad neki pedikir se radi. Da, pedikir, turpijaju se pete. Baš je onako, trudi se na sve načine i mislim da će ona uspeti u tome, znaš. Ali je stvarno stalo? I da li je ovo stvarno nova Mina? Znaš kako, evo ti, ona je u svakoj vezi ovakva. Svaki put kada se posuđa sa svojim momkom, ona je ovako tmurna, tužna, depresivna, ne ustaje iz kreveta po 3-4 dana, ne znam nija. Znaš ono, i onda sad, čim je on da malo neku nadu ili ne znam nija šta, osmeh neki, ona procveta i ona počne. E sad, koliko će to biti, šta će to biti, ja mislim da od toga nema ništa iskreno, kad čim izađu odavde, Mateja će da to završi tu. Ima li Mateja komplekse kada su u pitanju Cari i Mensur i generalno sa samim sobom? Pa dobro, znaš kako, svi mi negdje imamo neke komplekse. Sad, da li ima konkretno što se njih tiče, mislim da možda i ima. Nije mu sad
nešto lako da gleda sad tu neke njene bivše momke, ali mislim da je on ušao u tu vezu isključivo da on ne ispadne donji. Mm-hmm. Da on ne ispadne ovakav i onakav. Samim tim što je imao seks sa njom, želeo je negde da, kako kažem, ubije muve, dve muve jednim udarcem, tako što će sebe da negde prikaže kao neko ko će da uđe u vezu jer je imao seks. A eto, da ne bude kao neko ko iskorišćava devojke. Neko ko iskorišćava, naravno. I eto, zbog mine da ona ne ispada ovako i onako. Tako da možda je malo i na nju mislio, mislim da je više mislio na sebe u tim nekim trenucima da ono, nije sebe želeo da dovede do tih baš nekih loših i negativnih osobina, ne znam nijem. Čime on to ucenjuje Anđelu Đuričić? Čuo si sinoć tokom emisije kada je ona rekla da je verovatno otišao kod mine zato što mu ona dala ono što ona nije. On je rekao, bolje nemoj ja da pričam. Da, jel stvarno nešto postoji ili pokušava pošto poto da sruši tu neku sliku o Anđeli koja da postoji takva kakva jeste? Pa pazi, s obzirom da on mislim da nikada nije poznat kao da je lažo. Uh-huh. Ja nisam čuo nikada da je on nešto izmislio, slagao, ali na primjer i ovo ružno što uradi, što nama daje za pravo uh-huh. da mi možemo da pomislimo da je bilo, da su bili možda neki dodiri, da je bilo neki, što kaže ćomi petting ili ne znam ja, znaš ono, da je bilo nekih intimnih, da je bio neki intimnih radnji i jednostavno Ali opet, Anđela, pazi, delovao je Mateja, sam uveren, a s druge strane je Anđela koja kaže, pa ajde reci, ja nemam problem, ajde da čujem. Da, ali sad kad bi on to rekao, ispalo bi da je on to rekao mm-hmm. iz nekog... E pa tu onda ili kažeš ili kažeš čutiš. E pa da, bolje da čutiš. Mislim da je bolje u tim nekim situacijama i da prećutiš. Mislim da i on jednostavno posle svega i da to nešto iznese, da mu niko ne bi verovao i da zbog toga možda on i ne želi da kaže. Da opet ne bi imao napad. On gleda sve to, da kažem, kalkuliše u svakom tom odnosu. Sve što radi, radi onako promišljeno. Jednostavno, eto, što da kažeš, nije loše, ali... Eto, viš kako sam negde ispada u nekim situacijama loš. Bez obzira koliko god da on pokušava da se nekako sklanja iz tih nekih situacija koje će ga dovesti do nekih loših epiteta, ipak se tu negde provuče nešto i... I evo za kraj, pitanje za tebe, kakav je po tebi, po tvojom mišljenju, Dalila brend? Brend? Pa kakav brend? Evo, mislim, čuo sam eto iz njenih usta i da je ikona i da je boginja i da ne znam nija šta. Mislim da je to jedna velika glupost. Žao mi je što devojka ne prizna šta je, znaš ono, šta je uradila nekako i posle svega ona se bahati, ponaša se bezobrazno prema zadrugarima. Evo sad se druži sa Dijom, jer nema sa kim da se druži. Znači, ako vidiš... Nemoj tako, ima Marijanu Zonjić. Pa dobro, Marijanu se druži s njom kao da ti ne kažem šta. Ali dobro, znaš šta li ima pokriće? Da li ima pokriće za to bahato nadobudno ponašanje? Dakle, mislim, to je neki odbrambeni mehanizam njen. Da se kao tako predstavi, u stvari je sve to laž. Jedna velika laž i kakav crni brend. Posle svega, kakav brend može ti da budeš? Jel bi ti nekad kupio i pohvalio brend kao takav i ambalažu koja je tako kako jeste? Pa ne, ali bi možda bi joj pomogao. Bilo bi mi žao, znaš, meni je ipak koliko god ona bila loša i to u nekim trucima mi je stvarno žao, znaš, ali možda bi joj pomogao da neki taj proizvod plasira na bolji način. Ali nikada ne bih da se uradi rebranding. Ili nosio ili šta god da bio. Dobro, sad pričamo kroz metaforu zbog brenda, ali shvatili su naravno gledaoci. Dobro, Kariću, hvala ti na komentarima. Malo smo analizirali situaciju u Beloj kući. Vidjet ćemo šta nam nose novi dani. Vidim šta se rešava iz nedelju u nedelju, tako da nema kraja. Slede nove oluje, sutra podela budžeta, novi vođa, pretres nedelje, ludilo mozga. Hvala ti. Hvala tebi, Dare. Vidimo se ponovo. Vidimo se ponovo vrlo brzo. Ćao.